Dobro večer. Gledate Epicentar televizije Kragujevac četvrtkom od 20 sati uživo iz našeg studija. Ja sam Bojana Krstić, a moji večerašnji gosti su dr. Vladica Stanojević, direktor Zavoda za smeštaj odraslih Male Pčelice. Dobro večer i hvala što ste ovde. Dobro večer. I doktorka Jelena Milovanović, direktorka Gerontološkog centra. Dobro večer i vama i hvala što ste se odazvali mom pozivu. Hvala i vama. Ustanove socijalne zaštite kojima rukovodite pružaju širok spektar usluga specifičnim kategorijama korisnika i predstavljaju primere dobre prakse, ne samo na lokalnom i na regionalnom, već i na nacionalnom nivou. Počet ćemo od usluga koje pružate. Šta Gerontološki centar nudi svojim korisnicima? Gerontološki centar je ustanova koja postoji već više od 55 godina i osnovna delatnost je smeštaj odraslih i starijih osoba u stanju socijalne, zdravstvene i svake druge potrebe. Koliko korisnika broji Gerontološki centar? Imamo 334 korisnika je kapacitet ustanove za koje imamo licencu. I ti popunjeni kapacitet? Da, potpunosti, 100% je popunjen kapacitet i imamo preko 50 lica na čekanju. Kako je situacija u Malim Pčelicama? Zavod Male Pčelice nastao 72. godine 10. novembra. Tada je otvorio kapije za desetine korisnika, danas ih ima na stotine, tačnije 900 korisnika, 300 radnika koji se brinu o njima, inače smeštamo osobe sa intelektualnim i mentalnim teškoćama, nivo usluge koje pružamo je socijalna zaštita, zdravstvena zaštita i ostalo. Širok je spektar usluga, dakle, koje pružaju i jedna i druga ustanova. Pružate također i usluge van institucionalne zaštite u Gerontološkom centru. Da, već nekoliko godina radimo intenzivno na razvoju van institucionalnih usluga. Prvenstveno smo razvili uslugu prihvatilišta. Nju pružamo po ugovoru sa gradom Kragujevcom. Kapacitet je 6 osoba i to u principu ne zadovoljava potrebe grada, mada je krenulo sa 4 korisnika, kao iskazana potreba, sad je već ugovor na 6 i mislim da ćemo morati i u tom delu da se širimo. Za prihvatilište također imamo licencu za pružanje usluga. Pružamo i usluge u saradnji sa Knjeginjom Ljubicom dnevnog centra, naime smešten je dnevni centar u našoj ustanovi, ali organizaciono to radi Knjeginje Ljubice. Usluge prihvatilišta su namenjene kome? Isto odraslim i starijim osobama, to spada isto u kategoriju smeštaja, samo da kažem na drugačiji način, ali uglavnom u stanju hitne potrebe, znači neodložnog smeštaja, beskućnika, lutalicama, da je često i u stanju zdravstvene potrebe zapravo. Da li je prihvatilište bilo aktivno i tokom ovih hladnih dana? Naravno, tad je najviše aktivno, tako da mi u nekom trenutku imamo i po 15 korisnika koje moramo da zbrinemo zbog njihove potrebe, a kapacitet je manji, ali se snađemo uvek. Kakve su šanse za proširenje tih kapaciteta, ali i za proširenje spektra ovih usluga van institucionalne zaštite? Mi već godinama radimo intenzivno na proširenju usluga na osnovu iskazanih potreba. Znači, imali smo projekat palijativne nege koji je završen pre nekoliko meseci. Čekamo sada dozvolu za dodatno zapošljavanje da bi ta usluga mogla da počne da funkcioniše. To je usluga za najteže obolele osobe. Kapacitet je 27 ležaja i trebalo bi, ja se nadam, u nekoliko narednih meseci da će početi sa radom, ali naravno zbog zabrane zapošljavanja to malo teže ide, ali naći ćemo načine. Sada radimo projekat Centar za demenciju gde gradimo dnevni centar za osobe sa demencijom i razvijamo uslugu privremenog smeštaja osoba sa demencijom, imajući u vidu da već imamo kapacitet od 20 ležaja za smeštaj osoba obolelih od demencije. I to kad kažem obolelih od demencije, to se podrazumeva za pokretne osobe obolele od demencije, jer ako je osoba nepokretna, a obolela od demencije, to znači pretežno je nepokretna, a sekundarno to što je dementna. Govorit ćemo o tome kasnije u toku emisije. Gospodine Stanojeviću, da li u Malim Pčelicama ima tih usluga van institucionalne zaštite? U Malim Pčelicama nema, mi smo stacionalna ustanova, inače su zastupljene usluge stacionalnog lečenja.
Ono što je bitno je da kažem da imamo 900 korisnika i da imamo 3-4 kategorije korisnika. Imamo psihogerijatriju, to je peti paviljon, što je gospođa Jelena kaže, to su mahom nepokretne osobe i osobe u poznim godinama. Imamo četvrti paviljon gdje imamo smještenu retardaciju. To je veoma težak paviljon, veoma su teški korisnici i malte ne, za njih je potreban jedan radnik po jednom korisniku, što je u našim uslovima nemoguće, jer mi nemamo ni trećinu radnika po jednom korisniku. U mnogome je krivac svemu tome ovo zabrana zapošljavanja koje traje već 3 godine. Mi smo dobili maksimalan broj radnika koji je 275, kod nas mi imamo 252. Bez obzira što smo dobili taj maksimalan broj, mi ne možemo da popunimo bez Komisije Vlade Republike Srbije koja je pri Ministarstvu financija, koja nam ne dozvoljava da popunimo bez njihovog odobrenja. I radimo u veoma teškim uslovima jer nam hvali veliki broj radnika. Da li to znači da su zaposleni koji su sada angažovani preopterećeni poslom više nego što bi trebalo? U neku ruku da. Trudimo se koliko god možemo, izlazimo u susret svakom korisniku, ali verujte mi da se baš teško stiže, teško se postiže. U gerontološkom centru da li je ista situacija? Naravno. Naravno da mora da bude preopterećenost radnika kad ima nedovoljan broj radnika, a usluge korisnicima moraju da se pruže. Znači, bolesni ljudi, nepokretni i tako dalje, nije pitanje da li ćemo da pružimo uslugu i da li ima ko, nego znači, na sve načine se snalazimo. Da ne pričamo posebno o problemu oboljevanja zaposlenih. Znači, to već ljudi su i u godinama i sa raznim hroničnim oboljenjima koji taj posao više ne mogu da obavljaju, a mi ne možemo, nemamo mesta na koje možemo da obezbedimo lakše radno mesto, lakše uslove rada, jer takav posao ne postoji. Tako da sa više strana smo ovako, da kažemo, ograničeni u mogućnošću neke intervencije i tako dalje, nego ko može da radi i zaista su radnici jako angažovani, jako savjesni u radu i zaista na njima je zasnovan kompletno funkcionisanje ustanove, naročito negovatelji. Da li ste se obraćali za pomoć nadležnima za rješenje ovog problema i kakav ste odgovor dobili? Svakako, obraćamo se svakog prvog u mjesecu, tražimo da nam popune bar ovaj maksimalan broj koji nam je država odobrila. Uvijek dobijemo isti odgovor, da su oni kontaktirali, slali su dopis Ministarstvu financija, to jest komisiji vlade koja radi pri Ministarstvu financija, da je uvijek odgovor negativan. Kada se budu stekli uslovi za to, oni će nam to dati, ali trenutno moramo da se snalazimo i radimo sa brojem koji imamo. Mi preraspoređujemo ljude iz jedne službe u drugu službu i na taj način se snalazimo, a dokle ćemo moći, vidjet ćemo. A što se tiče novog zapošljavanja, to ćemo imati samo za ovaj centar u Kniću. To je već nešto drugo. To isto prolazi kroz tu kancelariju, ali je mnogo lakše dobiti radna mesta za nešto novo što se otvara nego za popunjavanje starih radnih mesta. Koliko radnika nedostaje Malim Pčelicama? Malim Pčelicama trenutno država nama duguje 30 radnika, a kada bi sledili primjer Evropske unije i njihovih standarda, pa nedostaje nam 500 radnika sigurno. Ali je to nemoguće u našoj zemlji da se dogodi. Tako da mi bi bili prezadovoljni da nam vrate 30 ljudi, ovih koji su otišli u penziju, koji su umrli ili napustili zavod s porazumnim raskidom radnog odnosa. To su lekari? Najviše negovatelja, medicinskih tehničara i spremačica. Koliko radnika nedostaje gerontološkom centru da bi funkcionisao nesmetano? Trenutno nam nedostaje 7, međutim, mi smo pre 2 dana dobili saglasnost ministarstva za zapošljavanje 7 osoba koje se finansiraju iz sredstava Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja, tako da ćemo time moći da obezbedimo dovoljan broj radnika, a očekujemo da novom sistematizacijom, naime svi smo sad imali zakonsku obavezu donošenja nove sistematizacije i svi očekujemo da će zapravo ta sistematizacija da promeni praktično stanje na terenu, iz razloga što i po zakonu, ukoliko je sistematizacija usvojena, onda
više ne treba posebna dozvola ministarstva, već se zapošljavaju ljudi po zakonu na maksimalni broj zaposlenih. Da li postoji mogućnost angažovanja radnika koje bi vaše ustanove platile iz sopstvenih sredstava, ukoliko već u budžetu republičkom nema novca za to? Svakako da postoji, mi imamo i dosta radnika na određeno vreme. Njih plaćamo iz cene smeštaja i imamo nekolicinu radnika na privremeno povremenim poslovima, njih plaćamo iz sopstvenih sredstava. Šta znači to iz sopstvenih sredstava? To su sredstva koje smo mi sami zaradili u zavodu putem naših radionica, prodavnice, pekare, farme i ostalog, i od toga plaćamo ljude koji su na PP poslovima. A radnike na određeno plaćamo iz cene smeštaja, to je znači novac koji dobijamo za smeštaj korisnika u zavodu. I na taj način se snalazimo, to je nekih 40 radnika ukupno, tako da mi trenutno imamo 290 radnika, a ustanovu sam preuzeo 1. marta 2013. godine, tada je bilo 323. Pa vidite koja je razlika samo u tome. U gerontološkom centru da li postoji takva mogućnost? Ja samo želim da razjasnim uopšte finansiranje. Znači, od 123 dozvoljenih, maksimalno dozvoljenih radnika, 9 finansira budžet Republike Srbije. 24 finansira Republički fond zdravstvenog osiguranja po ugovoru. To su znači lekari, medicinski tehničari, fizioterapeuti. A svi ostali zaposleni se finansiraju iz cene smeštaja. Znači, to nije budžet Republike Srbije. Kakvi su uslovi za život i boravak korisnika u gerontološkom centru? Pa, u principu to je promenljiva stvar. Mi se stalno trudimo da bude bolji smeštaj i bolje usluge. Nažalost, tu su nam, da kažem, ograničenja, naravno, finansijske prirode, jer sve investicije moraju da budu odobrene i finansirane od našeg nadležnog ministarstva. Naravno, koliko može ministarstvo da obezbedi sredstava, obezbeđuje i nismo nezadovoljni, ali znate, korisnici imaju potrebu, praktično mi imamo potrebu za stalnim održavanjem, investicijama. Ustanova postoji 55 godina, znači od toga da su instalacije stare, da je, ne znam ja, cevi, grejanje, sve stalno mora da se menja i zanavlja i obnavlja, tako da praktično stalno imamo potrebu za nekakvim radovima. A da ne pričam da, na primjer, svake 3 godine mora sve da se okreči da bi to bilo u pristojnom i higijenskom, sanitarnom stanju, ispravnom, tako da trudimo se stalno. U Zavodu za smeštaj odraslih male pčelice u poslednje 4 godine potpuno je promenjena slika te ustanove, urađeno je mnogo toga i evo prilike da ispričate šta ste uradili. U poslednjih 5 godina Zavod male pčelice doživio pravu renesansu, po rečima mnogih stručnjaka iz socijalne zaštite i mnogih gostiju koji nam dolaze iz Evrope. Skoro nam je bio direktor gerontoloških centara iz Nemačke, direktor 23 centra iz Bavarske oblasti, koji nam je rekao u oči da su pčelice mnogo lepši, mnogo bolji smešta imaju nego svih 23 doma njegovih u Bavarskoj. Što je nama stvarno satisfakcija i neki vetar u leđa da idemo, da radimo dalje i dalje i da smeštaj bude sve bolji i bolji. Za ovih 5 godina 15.000 kvadrata životnog i radnog prostora korisnika je obnovljeno. Od 5 paviljona, koliko ukupno imamo za smeštaj korisnika, obnovili smo u potpunosti 4 paviljona. Peti paviljon, to je četvrti paviljon, kako ga mi zovemo, radit će Kancelarija za javno ulaganja. Oni kreću sa radovima za nekih 2 meseca. I boravak korisnika, znači njihov životni prostor će biti 100% obnovljen. Pored toga, mi smo obnovili i otvorili dosta radionica, radni centar, nekih 300 kvadrata. Oformili i obnovili farmu koja je bila zapuštena 25 godina i počeli veliku proizvodnju na farmi. Proizvodimo oko 120 tona mesa godišnje, za ishranu korisnika se koristi oko 400.000 jaja. Napravili smo novu pekaru, nekad je postojala pa je ugašena, mi smo napravili novu pekaru.
Tu radimo i proizvodimo oko 1 000 000 vekni hleba godišnje za ishranu korisnika i nešto za našu prodavnicu. Od peciva proizvodimo sve, burek i sve ostalo i sve što proizvedemo korisnici imaju na svojoj trpezi. Otvorili smo, imamo prodavnicu mešovite robe, imamo prodavnicu domaće radinosti, obnovili smo i upravnu zgradu i ono što ja volim da kažem da ministar Zoran Đorđević je sve to video i on je prvi ministar koji je doveo celo ministarstvo kod nas u zavod ove godine. Znači, Kragujevac treba se ponositi time da je u jednom danu celo ministarstvo došlo u Kragujevac, to je bilo 19. oktobra, na dan kada smo imali festival Note za sve inkluzivni festival, i da je on, videvši u kakvim uslovima korisnici žive i u kakvim uslovima zaposleni rade, obećao da će ove godine pomoći pčelice i dozvoliti da nadogradimo pčelice i da pčelice budu pokazna vežba za celu Evropu, za ceo svet. Želja mu je da napravimo najlepši zavod u Evropi. Kako je to isplanirano? Evo, reći ću vam u kratkim crtama. Dogradit ćemo prvi paviljon, drugi paviljon, dogradit ćemo peti paviljon, nadgradit ćemo upravnu zgradu, radit ćemo još jednu novu zgradu u Kniću, pošto tamo otvaramo regionalni centar za demencije, još 40 novih ležajeva i time bi sve to zaokružili renoviranje pčelica. Bilo bi u potpunosti renovirano i to bi bilo još nekih 4000 kvadrata. Mi ne radimo to da bi povećali kapacitet. Te velike domske zajednice, po rečima ljudi iz Evrope, treba da se gaze. I mi se nikad ne hvalimo kad kažemo mi smo najveći. Nije to afirmativno, ali nama je afirmativno kada kažemo ljudi, mi smo mnogo veliki, ali mnogo dobro funkcionišemo. U tome je suština, da smo mi toliko veliki i toliko dobro funkcionišemo. Funkcionišemo bolje nego neke ustanove za smeštaj odraslih u Srbiji koji imaju 200 ili 300 korisnika. U čemu je tajna tog dobrog funkcionisanja? Tajna je u dobrom menadžmentu, dobrom rasporedu ljudi i dobrim odabirom saradnika. Mi smo u ovih 5 godina napravili jedan mladi tim u zavodu. Mladi tim ljudi koji stvarno žele i hoće da rade. Ljudi koji vole zavod. Ljude koji vole korisnike. Koji sarađuju s njima. Koji stručni radnici koji ih uče svemu. Od toga da operu ruke, da operu zube. Da nešto spreme da jedu. Znači, učimo ih baš onako svemu u životu. Svemu onom što je dobro. S obzirom na specifičnu kategoriju korisnika kojima pružate usluge i u gerontološkom centru i u malim pčelicama, moram da vas pitam koliko je posao kojim se bavite zahtevan? Pa jeste zahtevan u smislu da nikada ne možemo da budemo potpuno zadovoljni uslugom koju pružamo. Jer uvek može bolje, zahtevi i potrebe ljudi se menjaju kroz vreme. Znate, pre 15-20 godina kada korisnik dođe, on pita da li ima grejanja i da li ima hrane. Nama korisnici sad kad dođu pitaju je li ima Wi-Fi. Znači, potpuno su drugačije potrebe. Naročito je izražena potreba za zdravstvenom negom i zaštitom i to je nešto što mi prosto nemamo mogućnosti ni dozvola ni kapaciteta da možemo da pružimo veći broj zdravstvenih usluga iz razloga što smo praktično pružamo samo usluge primarne zdravstvene zaštite zvanično, a mi zapravo pružamo stacionarnu zaštitu, znači tercijalni nivo zdravstvene zaštite, što nam naravno nije priznato ni plaćeno, niti bilo šta. Mi smo imali u decembru konferenciju na kojoj smo predstavili upravo način finansiranja i cene zdravstvenih usluga u ustanovama socijalne zaštite i zdravstvene zaštite, gde se ne razlikuje uopšte zdravstvena zaštita, na primjer, u gerontološkom centru i u banjskim uslovima, znači gde je tercijalna zaštita. Cena dana u gerontološkom centru je 188,88 dinara, a na primjer u banji je 2600. To je razlika u ceni BO dana za potpuno istu uslugu. Ono na čemu mi radimo to je obezbeđenje opreme, međutim oprema nam ništa ne znači bez kadra, tako da sada trenutno je ministarstvo pokrenulo
inicijativu i rade se analiza u celoj državi oko upravo pružanja zdravstvenih usluga u socijalnoj zaštiti da bi se tu promenio taj odnos i da se prosto definiše. Jer, znate, mi imamo problema ako hoćemo da kupimo zdravstvenu opremu, naše ministarstvo to ne može da finansira iz razloga što je ministarstvo za socijalna pitanja. Ako tražimo od ministarstva zdravlja, ono ne može da finansira iz razloga što smo mi ustanova socijalne zaštite. Znači, praktično, mi smo tu negde u raskoraku da niko ne može da finansira nešto što svi znaju da je potrebno, ali prosto tako je po zakonu. Nadamo se da će sad ministarstvo je preduzelo sve aktivnosti da se to promeni i nadamo se da će to u toku godine i da dođe do promene. Gospodine Stanojeviću, često potencirate na tome da se u zavodu štedi. Na čemu se štedi i kako? Pa u zavodu se štedi, u stvari se ne štedi. U zavodu korisnici imaju sve. Mi smo podigli životni standard korisnika na jedan visoki pijedestal time što smo iskreno u mesu podigli sa 35 grama koji sam ja zatekao dnevno po korisniku na 200 grama dnevno. Podigli smo više hleba, podigli smo više voća, raznovrsna je ishrana. Mi smo štedili u početku zato što je zavod bio u velikom minusu. 48 miliona je bio zavod u minusu. Mi smo za nekih 6 mjeseci uspeli to da vratimo. Došli smo na nulu, pomirili smo ljude, pomirili smo 2 sindikata, krenuli da radimo i mislim da smo jedina ustanova socijalne zaštite u Srbiji koja svaku godinu završi sa suficitom. Sve ovo što ste videli u zavodu i što je izrenovirano je iz tih sredstava, iz sredstava koje smo mi sami zaradili. Nismo nikom tražili ni državi, ni ministarstvu u posljednjih 5 godina, ni dinara za sve što smo uradili za korisnike zavoda. Štedimo, ne damo da se baca, ne damo da se novac troši na nepotrebne stvari. Ne dozvoljavamo, ako treba danas da se voze korisnici u bolnicu, ne dozvolimo da se ode 15 puta u grad, nego se skupimo, lepo napravimo spisak, pa se ode 3 puta u grad. Ne dozvoljavamo da, što nije bio slučaj kad sam došao, ljudi nisu govorili među sobom, pa su sa 5 različitih automobila išli do grada da završavaju poslove vezani za zavod. Sad se ide jednim automobilom. Znači, štedimo na svemu onome nepotrebno što su radili prethodnici pre nas. Znači, nekako smo sve to uvezli, nekako sve to funkcioniše sad besprekorno. Dok li će tako biti, vidjet ćemo, dok sam ja na čelu zavoda, tako će i biti, a posle kako god. Kakva je finansijska situacija u gerontološkom centru? Dobro, zadovoljna sam. Nemamo problema, mada ima puno nenaplaćenih potraživanja od korisnika, što nama predstavlja veliki problem, ali u svakom slučaju nemamo finansijskih problema. Kako se rešava pitanje tih nenaplaćenih potraživanja? Pa znate kako, u principu sa korisnicima se sklapaju ugovori, to jest sa srodnicima pri smeštaju. Međutim, vrlo se često dešava da se ti ugovori ne poštuju, a mi nismo u mogućnosti da izbacimo korisnika iz ustanove zato što neko nije platio i onda se, da kažem, snalazimo na sve moguće načine, dogovorima, sporazumima i tako dalje, jer nije opcija da neko ostane bez smeštaja i bez nege koja mu je neophodna zbog finansija, ali to jeste problem. Ima li u zavodu takvih problema? Ima, ba, upravo sam to hteo da kažem. Znači, mi smo to rešili tužbama. Mi smo dugove za smeštaje koji su bili 11 miliona sveli na 5 miliona i evo ovih dana smo pustili jedno 30 tužbi. Tužimo srodnike. Verujte mi, kada podnesete tužbu, oni sami dođu plaći. Nismo bezobrazni, nismo neko ko nije učinljiv. Uvek gledamo da učinimo i srodniku, pa mu damo na rate, dođe, potpišemo sporazum i ugovor na 12 rata, na 15 rata. Ali imamo i ljudi koji stvarno ne žele da plate, kažu, neko ih je tamo da uči da ne treba da plate smeštaj za svog oca, svoju majku. Takve sigurno tužit ćemo svakog takvog i naplatit ćemo sigurno i već smo počeli da naplaćujemo. I cilj mi je da dugovi za smeštaj budu na nuli. Da nama niko ne duguje, pošto mi u posljednjih 5 godina nikom ne dugujemo ni za robu, ni za hranu, ni za ništa. Želja mi je da niko i nama ne duguje. I eto, to nisu male pare, 5 miliona duga, to vam je nekih 40.000 eura.
što da korisnicima ne napravimo još nešto lepo da se raduje tome. Kolike su cene smeštaja? Cene smeštaja su od nekih 25 do nekih 38.000 prilike, a zavise prvenstveno od stepena nege. Znači, ono što je do sad bilo terminološki nezavisni korisnici, sada je treći, četvrti stepen podrške, to je niža cena, ali od 38.000, to je znači zavisni korisnici ili prvi, drugi stepen podrške, znači 24-časovna nega. To su cene na mesečnom nivou? Da, mesečno. A u zavodu? Slične su cene, malo su niže cene kod nas, do 34.000, od 25 do 34, u zavisnosti od stepena podrške, u zavisnosti od bolesti. Moj je savjet bio ministru, kad smo pričali o regionalnom centru za demencije u Ravnom Gaju, da cena tog smeštaja mora da bude malo visočija. Mora da bude malo visočija. Znate, ja radim nešto, ali ne volim da idem u minus. Volim da to ili bude na nuli ili da se radi sa nekom minimalnom zaradom. Za državu je to nebitno da bude zarada na tome, ali ja mislim da je vrlo bitno da bude na nuli, da i država ne gubi tu, a ne, neka cena nominalna bi bila oko 50.000 dinara da bi taj centar radio sa pozitivnom nulom. I da bi svi troškovi mogli da se pokrije. Tako. Posebna pažnja u gerontološkom centru i Zavodu za smeštaj odraslih male pčelice poklanja se inkluziji korisnika. Oni su aktivni učesnici radionica, sekcija, sportskih takmičenja, kulturnih manifestacija. Kako ih uopšte motivišete da se uključe u sve to i zašto je to važno? Pa, znači, prvenstveno za svakog korisnika se radi individualni plan zaštite kada dođe u ustanovu koji podrazumeva praktično analizu njegovog dosadašnjeg života, njegove želje, potrebe, motivaciju i tako dalje, i onda se aktivno radi na tom. Imamo socijalne radnike, psihologa, radne terapeute, instruktore koji se na sve načine trude da korisnici što aktivnije provedu ostatak svog života, jer velika je promjena prvenstveno od praktično penzionisanja, pa nastavka života, to je promjena potpunog načina života. Kad dođe u ustanovu, onda je to još veća promjena. Često ljudi padaju u depresiju, neraspoloženi su, osjećaju se napušteno i tako dalje. I mi smo tu, znači, da ih motivišemo na sve moguće načine da nastave aktivnosti kojima su bavili, ako su imali hobi, ako su imali bilo kakva interesovanja. Mada se veoma često dešava da ljudi koji nikad nisu imali hobije postanu vrlo aktivni, da počnu da slikaju, na primjer, i ispostavi se da su vrlo talentovani, da to nikad pre nisu otkrili. To je nam onako posebno drago. Koliko su spremni na saradnju? Pa jesu spremni, ali to naravno zavisi prvenstveno od zdravstvenog stanja. Znate, ali jesu spremni. Mi smo naravno sve praznike proslavljamo, doček Nove godine, Božić, 8. mart, znači, i tad organizujemo i zabave sa muzikom i tako dalje. Tu se pokaže da su zapravo oni vrlo rado se uključuju u takve aktivnosti, u, da kažem, život koji su imali u prethodnom periodu. Ali naravno sve uz podršku, znači bez stalne podrške radnika ne ide baš lako. I u zavodu se organizuje niz aktivnosti za korisnike. Upravo tako, mi smo vlasnici jedinog inkluzivnog festivala u ovom delu Jugoistočne Evrope, Note za sve. To su moji prethodnici napravili, ja sam im zahvalan na tome, mi smo ga samo unapredili. Imamo naš inkluzivni hor Raspevane pčelice, nekad bio samo hora, sada je inkluzivni zato što zaposleni zajedno sa korisnicima pevaju i daju im podršku. I ja sam isto član tog hora i na svakom festivalu ja uzmem aktivno učešće, pevam zajedno sa njima. I ono gde sam nekako srećan, napravili smo folklor Razigane pčelice, koji je pokazao zavidne rezultate, učestvovao na Ohridskom letu prošle godine, pobrao sve nagrade i simpatije. To je prvi inkluzivni folklor koji je ikada učestvovao na Ohridskom letu, na takmičenju. I veoma sam zadovoljan zato što u njemu igraju ljudi koji su oštećenog sluha. Imamo dvoje ljudi oštećenog sluha koji igraju folkloru.
kažu da je to nezabeleženo i mogu da vam kažem da igraju fantastično. Što se i druge inkluzije tiče, mi smo ih pustili da oni sami izaberu gde bi volili, šta bi volili da radi, gde bi volili da idu. Ali uz pomoć, naravno, defektologa, radnih terapeuta i socijalnih radnika. Ono što želim da vam kažem je da su naši korisnici prisutni u društvenom životu grada Kragujevca svakodnevno. Znači imamo grupu korisnika koja mnogo voli da gleda filmove i oni su u Cinepark, su prisutni, znači, na svakoj projekciji filmu. Znači idu u pratnji defektologa, socijalnih radnika, radnih terapeuta, radnih instruktora. I imamo grupu korisnika koja voli pozorište. I stalno su prisutni u pozorištu. I ono što želim da vam kažem je da će oni uzeti aktivno učešće ove godine na prestornom vaskršnjem balu koji će se održati u hotelu Ženeva Lux. I prošle godine su bili učesnici i pobrali sve simpatije. Također korisnike vodite i na letovanje? Pa da, i po tome smo jedinstveni. Letovanje svake godine Grčka, jedne godine je bila Turska, ali malo daleko, pa smo odlučili da Turska ne bude više. Grčka svake godine, evo ove godine, tender je prošao, idu u paraliju od 15. do 23. juna. 35 korisnika i 10 zaposlenih ovog puta. U hotelu sa 3 zvezdice, proveše se prelepo, znači idu najzaslužniji korisnici, oni koji su te godine bili najbolji, u stvari prošle godine bili najbolji i pokazali se kao najbolji, oni će ići ove godine na otak. Šta znači kad je korisnik najbolji? Pa znači da nije pravio incidente, da se nije svađao s drugim korisnicima, da je bio dobrog zdravstvenog stanja, mi imamo i grupu korisnika koji ide na plivanje, oni koji su osvojili neke medalje, baš biramo stvarno tim naših radnika, se sastane desetak njih i sa svakog paviljona izaberu koji je bio najbolji. Ne pravimo da šaljemo samo jedan paviljon na more, nego biramo sa svakog paviljona. Nema veze da li je psihogerijatrija, da li je retardacija, da li je mentalno bolo, nije uopšte bitno. Bitno je da se on prethodne godine pokazao kao najbolji u grupi. Jedna od specifičnosti Zavoda Male pčelice je postojanje hrama u krugu ove ustanove. Jeste, mi smo 2016. godine osveštali i sagradili jedini hram u sistemu socijalne zaštite na svetu, hram 150 kvadrata koji je posvećen ruskom svecu, Svetom Luki Krimskom i Simferopoljskom. U njemu čuvamo deo moštiju Svetog Luki Krimskog i Simferopoljskog koji nam je uz blagoslov dodelio mitropolit Krimski, gospodin Lazar, i ja sam mu stvarno zahvala na tome. Ljudi sa VMA su pre nas tražili, deo moštiju nisu dobili i ovo je jedini hram na Balkanu koji ima deo moštiju Svetog Luki Krimskog. U našem hramu se čuvaju i mošti Matije Anastasije, majke Svetog Save, deo moštiju, deo moštiju Svetog Kneza Lazara koji nam je doneo, vladika Šumadijski, Jovan. Ako me pitate što hram u zavodu, pitali su me i neke nevladne organizacije, 98% življa je pravoslavne veroispovesti, korisnici su tražili unazad 20 godina da se sagradi hram. Mi smo im uslišili tu želju, hram je sagrađen i mogu vam reći, od kad smo sredili uslove života, od kad je terapija korisnika kakva treba da bude, od kad je sagrađen hram, i nemamo ni jedan pokušaj suicida, ne suicid, u zadnjih 4 godine, a do tada je bilo od 10 do 15 suicida godišnje. I to je podatak s kojim stvarno baratamo i ja sam veoma zadovoljan i srećan zbog toga. Ipak su oni našli svoj duševni mir, njima hram mnogo znači. Subotom se služe liturgije, imamo 2 sveštenika koja su zadužena za naš hram, vladika Jovan Šumadijski 2 puta godišnje drže liturgije kod nas, imamo non stop ljude koji posećuju hram, dolaze ljudi iz grada, dolaze ljudi iz Pčelica. Nekako smo postali otvoreni za svet, nekako smo se približili ljudima van ograda zavoda, jesmo mi ustanova otvorenog tipa, a nekako se više družimo i korisnici su zdravstveno bolje. Koliko u svemu što radite možete da računate na podršku i lokalne samouprave, ali pre svega države? U principu možemo da računamo na podršku, dobro mislimo na da kažem, republičkom nivou, pa naravno oni su nam nadležni i imamo podršku, zadovoljni smo. Međutim, zadovoljni smo konkretno i sa saradnjom sa gradom.
znači u svim tim oblicima van institucionalne zaštite u realizaciji projektih aktivnosti, znači imamo odličnu saradnju sa gradom Kragujevcom, sa Centrom za socijalni rad, Domom zdravlja, sa kliničkim centrom, hitnom pomoći, znači jako dobro imamo saradnju, zadovoljni smo. A zavod? Imamo dobru saradnju i sa gradom i sa Republikom. Sa gradom, što se tiče papirologije, jer mi, što se tiče financija, nismo vezani za grad uopšte, imali smo jedan problem zato što zavod nije bio uknjižen uopšte. 23 hektara zemlje zavoda uopšte nije bilo uknjiženo. Gradski radnici u službi urbanizma i u katastru nam mnogome pomogli u tome. Ja sam im zahvalan, evo zahvaljujem se ovim putem. Na tome mi smo uknjižili ceo zavod za 2 godine. Jeste nas to koštalo dosta, ali da nije bilo njih, ja ne znam kako bi to završili, ne bi mogli uopšte da učestvujemo u licenciranju, ne bi mogli da dobijemo licencu za rad. Ja ne znam zašto svih ovih 40 godina pre nas to nikog nije zanimalo da uknjiži zavod, čak nije bio ni ucrtan. Mi smo radili snimanje, ucrtali zavod, pa smo svih 23 hektara uknjižili. Još jednom zahvaljujem se, znači svim Kragujevčanima, 78 ljudi se vodilo na zemljištu zavoda i svi su bez pogovora potpisali. Jeste to bilo naše zemljište, ali papirološki nije bilo naše. I stvarno im se zahvaljujem na tome, mnogo su nam pomogli i zahvaljujem se ljudima u gradskoj vlasti na tome. Što se tiče Republike, saradnja je fantastična. Znate, kada sami zarađujete, mi smo jedinstveni socijali, mi smo jedinstveni u socijalnoj zaštiti, mi stvarno sami zarađujemo, jedini smo takvi u Srbiji, od 80 ustanova u Srbiji, jedini zarađujemo i jedini smo samodrživi i oni to poštuju. I rekao sam, ove godine će stići, ako Bog da, ta nagrada od 150 miliona za građevinske radove i neki 50 miliona za opremu. I mislim da i grad treba da bude zadovoljan, jer će u ovaj grad stići 200 miliona i ministarstvo će uložiti te pare sigurno, jer su obećali. Kako funkcionišu gerontološki centri i ustanove slične zavodu u drugim državama? I da li ste u kontaktu sa kolegama iz inostranstva, možda čak i iz naše zemlje, i kako razmenjujete iskustvo? Pa jesmo. Nama je bio direktor svih gerontoloških centara iz Bavarske pre jedno 3 meseca. Pa oni funkcionišu po principu, nemaju sopstvena sredstva, što im država opredeli materijalne troškove i ostalo, funkcionišu sa time. Nemaju, kao mi, farmu, nemaju prodavnicu, nemaju ništa. Znači, samo što im ono država opredeli, to je za plate, to je za korisnike, za ishranu, za zdravstvenu zaštitu i za sve ostalo. U Austriji je malo drugačija situacija. Mi ćemo uskoro postati pobratimi sa jednom austrijskom ustanovom. Skoro smo se čuli sa direktorom i on će uskoro doći u Srbiju i mi ćemo ići da posjetimo tu ustanovu. To je ustanova koja je služila kao pokazna ustanova, jedna od najboljih, kažu, u Evropi. Ja sam bio posjetio tu ustanovu, mogu da vam kažem da je ona mnogo, mnogo iza Pčelica. I u razgovoru sa ministrom Đorđevićem, ja sam njemu i to ispričao i on je došao na ideju da mi participiramo i da se izreklamiramo da Pčelice u budućnosti budu pokazna ustanova za celu Europu. Da dolaze ljudi i da se, pošto smo mi jedinstveni, imamo tu ekonomiju, imamo tu farmu, imamo mnogo radionica, imamo tu pekaru, gde ljudi mogu da dođu iz Evropi da vide kako može jedna socijalna ustanova da bude samoodrživa. I mi čekamo da se izglasa zakon o socijalnom preduzetništvu koji je u proceduri u našoj Narodnoj skupštini i čim se to bude izglasalo, Pčelice će učestvovati na svakom tenderu za catering, Pčelice će otvoriti svoju pekaru u centru grada, Pčelice će početi da se šire. Jer smo konkurentni sa cenom, konkurentni sa kvalitetom sigurno i mislim da će to biti još jedan vid dobre zarade. A sve za dobrobit korisnika, da poboljšamo njihov standard još više. Vaše kolege? Zapravo u Evropi su potpuno različite iskustva. Ono što je specifično, to je da su veća specijalizacija usluga. Znači, gde borave starije osobe koje su pokretne i nezavisne, to je jedna ustanova i kada se razbole ili već pređu drugu kategoriju, oni prelaze u potpuno drugu ustanovu. Znači, nije to objedinjeno kao kod nas praktično sve faze na jednom mestu.
lično smatram da je kod nas bolja ovakva organizacija iz razloga što je mnogo veći stres i nezadovoljstvo ljudi i sama činjenica da je prešao u ustanovu koja je za teža stanja, to nije psihički dobro za ljude. Mi smo imali jednu grupu Srba koji žive u Norveškoj ceo život. Oni su bili kod nas u ustanovi i bili su oduševljeni. Oni kažu da je to mnogo humanije, da je to jednostavno ovakav način funkcionisanja, da je mnogo približniji želji svakog čoveka nego što je to na zapadu. Do toga da, na primjer, kada dođu u fazu da su u terminalnom stanju bolesti, se premeštaju u hospise gdje je, znači, isključivo zdravstvena nega zastupljena, ali su oni svakog trenutka svesni te činjenice da je to kraj života. Gerontološki centar je u decembru prošle godine predstavio projekat Centar za demenciju, čija je realizacija planirana u nekoliko faza. Nešto o tome ste već rekli tokom emisije. Koje su to faze i šta je do sada realizovano? Praktično, adaptacija dela stacionara 1 treba ovih dana da počne da se radi. To je, znači, obezbeđenje prostora za privremeni smeštaj osoba obolelih od demencije. I sada smo u fazi prikupljanja dokumentacije, uglavnom tehničke, građevinske i tako dalje, dozvola za zidanje dnevnog boravka za osobe sa demencijom. Praktično je projekat osmišljen na način da su sve usluge od početka do kraja na jedno mesto, iz razloga što će u dnevnom boravku da bude organizovano i savjetovalište. Sajt je već počeo da radi. Call centar preko Doma zdravlja, jer smo partneri u projektu sa Domom zdravlja. Znači, call centar Doma zdravlja već prima pozive, lekari upućuju zainteresovane korisnike na specijalističke preglede, jer smo napravili procedure i sve što je potrebno, te početne dokumentacije za organizacije praktično rada. Znači, postojeće savjetovalište koje će da ima tu funkciju ne samo kao informacije o demenciji, o načinima i tako dalje, već i savete i obuku za ljude koji sami se staraju u kućnim uslovima za svoje srodnike obolele od demencije, kao podrška da mogu taj veoma ozbiljan posao da rade sami. Podrška koja će da bude praktično smeštajem poludnevnim u centru, dnevnom centru, to je dok je na poslu osoba koja se inače stara o dementnoj osobi, da prosto može da tu obezbedi doručak, ručak i brigu od 8 sati ili 10. Znači, dnevni centar je planiran da radi 12 sati zbog razlike u radnom vremenu uopšte ljudi koji neguju svoje srodnike u kući. A privremeni smeštaj je zamišljen isto kao podrška ostanku u porodici. U smislu, kada se taj srodnik razboli, dobije evo sad grip kao što je bila epidemija ili ima neke obaveze, pa u nekom kratkom vremenskom periodu ne može uopšte da se stara, može na 7 dana, 10, 15, 20 dana da smesti korisnika u ustanovu dok se ne oporavi, ne ozdravi ili se vrati sa službenog putovanja ili već kakvu potrebu privatno ima i da posle nastavi da se stara. Znači, jer je naravno bolje da što duže ostane u kući svaka osoba obolela od demencije. Naravno, isto smeštaj će biti obezbeđen za osobe u prvim tim fazama demencije i bar do neuspostavljena standarda za pružanje usluga i povećanje broja radnika za negu tih osoba. Jer je trenutno stanje da praktično se osobe obolele od demencije tretiraju prvi stepen podrške, što je nedovoljno i neodrživo i nije moguće pružiti kvalitetnu uslugu sa tim brojem radnika. Kada očekujete da će ova usluga početi praktično da se primenjuje? Očekujem da će možda od maja krenuti pruženje usluga. Za maj mesec najavljeno je i otvaranje regionalnog centra za demenciju. Gde će on biti i kome je namenjen? U saradnji sa Ministarstvom za rad, zapošljavanje i boračke socijalna pitanja
U maju mjesecu se planira otvaranje centra regionalnog za demenciju, prvog takvog u Srbiji, za demenciju i Alzheimerovu bolest. Biće u Ravnom gaju, preko puta Eurogaj hotela. Zgrada je već gotova, 27 miliona kancelarija za javno ulaganje je uložila u tu zgradu. To je bivši dom zdravlja u Kniću, u koji je sredila kancelarija. Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračke, socijalne pitanje i ministar Đorđević planiraju da nam dodale sredstva za dogradnju još tolike zgrade ove godine za još 40 ležećih pacijenata, što će biti ukupan kapacitet oko 80 do kraja godine, i one tamo godine imamo u planu da radimo za još 40, s tim da bi ukupan kapacitet, kad se sve završi, regionalni centar bio 120 radnih mesta. Smeštaćemo korisnike na stacionarno lečenje, treći stadijum bolesti i nepokretne, kako kaže Jela, nepokretne koji su bolesni od demencije, bit će smešteni kod nas. Za početak će tu biti zaposleno 40 ljudi, toliko smo tražili od ministarstva za prvu zgradu. Kada budu kapaciteti prošireni, tražit ćemo još. Za početak će hranu proizvoditi pčelice za taj centar. Oni će biti i raditi pod našim patronatom. Tamo neće postojati direktor, bit će upravnik centra, bit će stručni radnici i najviše će biti negovatelja, medicinskih tehničara i ostalog nemedicinskog osoblja. Interesovanje za smeštaj je ogromno. Mogu vam reći da su kapaciteti maltene popunjeni i da ćemo imati veliki problem sa smeštajem, jer mnogo je obolelih od demencije u Srbiji. Mi u Srbiji prosto očigledno da ne znamo koliki je to problem naše zemlje. Mnogo je obolelih, plašim se da ta ustanova, po mojim nekim procenama, za veoma kratko vremena naraste na 500 ležaja. Kakva je procedura za prijem dementnih? Ista kao za prijem i u pčelicama, procedura je ista. Tim lekara, četiri lekara, jedan defektolog, jedna glavna sestra i jedan socijalni radnik dobiju dokumentaciju koja stigne iz Centra socijalni rad. Oni prouče tu dokumentaciju. Ukoliko utvrde da je osoba za smeštaj, znači za naš dom, mi šaljemo Centru socijalni rad zahtev, u stvari pozivamo ih telefonom da dovedu korisnika i vrši se prijem tog korisnika. Neretko se desi da pošaljem kontrolu naših lekara, defektologa i socijalnih radnika u dom ili u dom kući ili u dom gde je smešten ili u bolnicu gde je korisnik smešten, da ga obiđu, jer često se desi da sve ono što piše u papirima i nije baš istinito i da ne bi imali sutradan velike probleme, jer mi korisnika ne možemo da otpustimo. Mi kad ga primimo na adaptacioni period, mi ne možemo da ga otpustimo jer ga oni nemaju gde. Centar socijalni rad ga nema gde i stvara se veliki problem. Tako da je bolje sprečiti nego lečiti. Bolje da mi odemo i pogledamo korisnika. Ukoliko se desi da ovo nije za našu ustanovu, mi ga nećemo primiti. Ukoliko se desi da jeste, svakako će ga oni dovesti, mi ćemo ga primiti. Ono što je vrlo bitno i ono što nedostaje našoj zemlji, to je smeštaj osoba sa AIDS-om. To ja sam ministru rekao, kao i ovo prihvatilište koje nam fali stvarno u gradu, i tekako da se navali negde napravi zgrada za osobe sa AIDS-om. Jer mi stvarno, ja sam imao slučaj pre jednu godinu dana da su me terali da primim. Mi ne možemo da kažemo da nećemo takvog čovjeka da primimo. To je kršenje ljudskih prava, ali mi prosto stvarno nemamo uslova za tako nešto. Prvo, imamo mali broj radnika, drugo, nemamo uslova, nemamo objekat za to. Tako da će ministarstvo i to, i uzeli su u obzir da će to u nekom budućem periodu da izgrade. A što se Centra za demencije tiče u Ravnom gaju, računamo ili početak leta ili tokom leta bit će otvoren sigurno. Samo da ponovimo još jednom, dakle, prva adresa, ukoliko je neko zainteresovan za smeštaj, odnosno članovi porodice, je Centar za socijalni rad. Jeste, Centar za socijalni rad, predaju se papiri, Centar za socijalni rad šalje papire nama, mi odlučujemo, ako je za smeštaj, prihvatamo korisnika, ako nije, vraćamo Centar za socijalni rad, onda Centar za socijalni rad obaveštava rodbinu, da li je korisnik primljen, nije, onda se traži neki drugi smeštaj, neka druga ustanova. Tako to funkcioniše. Kakvi su planovi u gerontološkom centru do kraja godine? Planovi su da radimo rekonstrukciju i dogradnju objekta 1,
i ono što nam je plan dugoročni, a za ovu godinu samo početak, to je izrada projektno-tehničke dokumentacije za izgradnju objekta na mestu sadašnjeg objekta 2. Znači, to je objekat koji je 72. godine izgrađen, ali koji je montažnog tipa i do sad je bilo nekoliko rekonstrukcija, mogućih rekonstrukcija, međutim, potrebe su takve da taj objekat treba da se ruši i da se izgradi potpuno nov. Mi smo poslali ministarstvu zahtev za sredstva, znači samo za izradu projektno-tehničke dokumentacije, tako da se nadamo da će to biti odobreno, jer bi onda u narednom periodu mogli da konkurišemo kod drugih donatora Evropske unije i mnogih drugih koji raspisuju grantove i odobravaju projekte. Da li to znači i proširenje kapaciteta? Da, u tom slučaju bi značilo proširenje kapaciteta bar još za 100 korisnika. Čuli smo šta će se sve raditi u narednih meseci u Malim Čelicama. Kakvi su još planovi? Pa mi imamo tih 5 projekata u zavodu, te dogradnje prvog, drugog i petog paviljona, nadgradnje upravne zgrade, kancelarije za ulaganje će raditi renoviranje četvrtog paviljona i to će biti, krenut ćemo sa radovima već juna, po rečima ljudi iz ministarstva. Mi ne dograđujemo, znači, objekte da bi povećali kapacitet, nego samo da bi preraspredili broj kreveta po sobama da bi dobili tu trajnu licencu za rad. Da bi smanjili kapacitet po sobama, sad imamo 5-6 kreveta u nekim sobama, znači maksimalno broj je 4. 5 kvadrata po osobi, što tiče mokrih čvorova, to je u redu. Imamo par liftova da izgradimo, ali oni će biti svi liftovi će biti u tim novim delovima, rampe smo uradili, tako da smo spremni za tu stalnu licencu kada sve ovo bude gotovo, a ja evo dajem rok od godinu dana da će sve biti skockano. Hvala vam na vremenu koje ste izdvojili za naše gledalce. Hvala i vama. Vama, poštovani gledalci, hvala na pažnji. Ostanite i dalje uz program Radio Televizije Kragujevac. Prijetno.